postoji sudska presuda i postoji novo rešenje. Da je rešenje. Kažnjen. Postoji, dakle, pravosnažna sudska presuda u kojoj piše da je gospodin Radulović kriminalac i da je kažnjen. Čekajte, postoji presuda upravnog suda. Dakle, postoji rešenje Agencije za licenciranje stečaja. Pa pustite upravni sud. Vi kad kažete da je ne... Pa čekajte, pa redovni sud odlučuje koji je kriminalac, ko nije. Upravni sud odlučuje upravnim sporovima. Ja sam, dakle, pročitao rešenje Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Pročitao presud upravnog suda i pročitao potvrđeno rešenje Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Ja vas ponovno podsjećam, vi ste pravnik, gospodine Martinović, upravni sud rešava upravnim sporovima. Rešava o tome ko je kriminalac, ko nije. Ali a vi odlučujete koji je kriminalac, ko nije? Ne odlučujem ja koji je kriminalac. Ja pa rekli samo, ste u Skupštini. Čekajte, pa ja sam samo pročitao ono što piše u rešenju Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Gospodine Martinoviću, vi ste, da čovjek koji vodi. Vi ste doktor nauka, doktor pravnih nauka, gospodine Martinović. Pa niste doktor poljoprivrednih nauka. Nisam doktor poljoprivrednih nauka. Vi ste doktor pravnih nauka. Ali ako neko 15 stečaja vodi i zaključi ugovor u svih 15 firmi. Pa šta nemojte? Pa to piše u rešenju. Pa vi obično znate šta je kriminalac. Pa to piše u rešenju. Sud u ovoj zemlji može da odluči ko je kriminalac. Da, to je velika poštenjačina. Pošten čovjek. Čekajte. Pošten čovjek. Čekajte. Koji vodi 15 stečaja. Pa zamislite, gospodine Ćosiću, da sam ja to uradio. A zamislite, gospodine Martinoviću, da svi doktori pravnih nauka imaju taj stav. Pa nema to veze sa doktorima pravnih nauka. Pa kako ima, gospodine? Pa zamislite da Aleksandar Vučić pa je stečajni upravnik u 15 firmi i da mu supruga ima firmu sa kojom on kao stečajni upravnik zaključuje ugovor. Pa nije to skretanje teme, pa to je istina. Pa nemojte moj, ja vas sad suočavam s nečim što za nekoga ko je docent na pravnom fakultetu. Ja vam govorim šta je istina. Pa kakve to veze ima sa docenturom? Ima, vi ste pravnik. Kakve to veze imaš sa pravnim naukom? Sad ću da vam objasnim ako mi dozvolite. Samo sam pročitao rešenje. Nismo na odboru. Samo sam pročitao rešenje. Ne, nemojte, molim vas. Ima velike veze zato što vi ste docent na pravnom fakultetu. Jednog dana možda ćete izaći iz politike i predavat ćete tamo nekoj deci i studentima. Ja mislim da ste vi pre svega pozvani da poštujete zakon. Vi odlično znate da je svako nevin dok se suprotno ne dokaže, a da je neko kriminalac to možda dokaže samo sud. Vi sebi dajete za pravo da narodne poslanike zovete lopovima i kriminalcima. To je činjenica. Možete da objašnjavate do sutra, ali vas ja se... Ja ne razumem da li u srpskom jeziku postoji, gospodine Ćosiću, drugi izraz kada neko vodi stečaj. Ima osumnjičeni, ako je osumnjičeno, osumnjičeno. Pa znate li sve te izraze? Dobro, osumnjičeni Saša Radulović, evo. Osumnjičeni... A koga je osumnjičeno? A je to menja? Vi? A je to... Ne, nije ga osumnjičila. Kaznila ga je. Kaznila ga je, da li me razumete? Kaznila ga je agencija... Vi ste rekli da je kriminalac, gospodine Martinović. Pa kriminalac je zato što ga je kaznila Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Izrekla mu je novčanu kaznu od 100.000 dinara. Firma se zove E-Business Service. Ako ćemo baš da teramo ovak na konac, kriminalac. Ako je to za vas kriminal, pa nemojte da se govorite. Pa ne, nije kriminal. Znate kolike sume su otišle iz preduzeća gde je Saša Radulović bio stečajni upravnik na račun njegove privatne firme. U redu. Pa to isto su radili sa BIP-om. Ne obijem jednu temu, ali... Pa to uradio njegov kum, ovaj Aleksandar Stevanović. Bio čovjek, član nadzornog odbora BIP-a i zaključivao ugovor sa firmom svoje supruge. O pruženju takozvani konsulting usluga. Dozvolite mi, činjenice da i SNS vrlo često se odapinju optužbe o zastrašujućem kriminalu demokratske stranke. Ja nemam namjeru nikoga da branim, ali moram ovo da spitam. Koliko ima pravosnažnih presuda protiv tih kriminalaca o kojima godinama priča SNS i vlada i premijer Vučić u posljednje 3-4 godine? Recimo, naročito u ovih stotinak slučajeva koji su pokrenuti protiv bivših članova DS-a. Da, za mene je jako važna presuda koja je izrečena protiv Miroslava Miškovića. Zato što je ta presuda... Ima veze sa DS-om, ja vas pitam za političku. Itekako ima veze sa DS-om, itekako ima veze sa mnogima koji su danas na političkoj... Ja sam vas pitao za pravosnažnu presudu. Ta presuda nije pravosnažna. Da, da. To itekako ima veze sa demokratskom strankom i sa strankama koje se protive politici Aleksandra Vučića, zato što sve te stranke žele da se vrati vreme Miroslava Miškovića, zato što sve te stranke žele da Srbija bude u minusu, a da samo oni budu u plusu. Opet ste otišli u digresiju, izvinite. Moram da vas opomenem. Ne, ne. Ja sam vas vrlo jednostavno pitao, koliko pravosnažnih presuda je doneseno? Doneta je presuda... Nije, gospodin Martinović. Doneta je presuda proti Miroslava Miškovića. Znate, možda padne na apelaciju. Dakle, donete... Pa ja sad mogu da umrem u ovoj emisiji, ali mogu da umrem. Mogu. Pa ajte, nemojte pustiti to. Dakle, doneta je presuda protiv Miroslava Miškovića, čoveka koji je finansirao demokratsku stranku i čoveka koji dan danas finansira svaku moguću kampanju protiv Srpske napredne stranke i protiv Aleksandra Vučića. I ako baš hoćemo da budemo iskreni, i vi i ja, gospodine Ćosiću, jel vi mislite da sam glavna meta ovih napada ja? Da je glavna meta ovih napada Marijan Rističević?
Marko Atlagić. Pa dobro, znamo tu priču. Pa dobro, u redu. Glavna meta je Aleksandar Vučić. U redu je to. Glavna meta je Aleksandar Vučić. Treba srušiti Aleksandra Vučića. Pa, treba za sve to je san svake opozicione partije, naravno. I vaš je san bio treba, da srušite Tadića, zar ne? Treba srušiti, dakle, čoveka. Šta je loše u tome, kažete? Treba srušiti čoveka. Čekajte, šta je loše u tome, loše u političkoj ideji da se sruši? Pokušava, pa zato što neko pokušava da vrati Srbiju nekoliko godina unazad. To je druga stvar. Ja, ja vam govorim o političkom aktivizmu. Vi ste htjeli da srušite, Tadića, uspeli ste. Pa srušili smo jedan režim kada je Srbija bila u minusu, imala negativnu stopu rasta u 3,6%. Mi danas imamo rast bruto društvenog proizvoda od 2,8%. Do kraja 2016. godine imamo direktne strane investicije od skoro 2 milijarde evra. Super, ali mi niste odgovorili na pitanje koje sam postavio. Koje pitanje? Pitanje je bilo koliko pravost... Zašto se borim? Zašto se borim da se Srbija ne vrati u nazad? Pa zato što želim da... Pa zato što želim da naša deca žive bolje. Pa sad imaš... Zato što... Možemo i od sveća da pričemo, gospodine Martinoviću. Zato što ja sam ne želim da dozvolim da samo oni budu u plusu, a da Srbija bude u minusu. Ja hoću da Srbija bude u plusu. A ne Miroslav Mišković da bude u plusu. Prvo pitanje koje sam postavio. A ne Bojan Pajtić da bude u plusu. Ne bilo koji pojedinac, pa ni ja da budem u plusu. Ja hoću da Srbija bude u plusu. Ja vam verujem da hoćete. Apsolutno vam verujem. Pitali ste me za presudu. Niste mi odgovorili. Koliko pravosnažnih presuda postoji protiv tih kriminalaca? Pa ja vam kažem. Dakle, postoji presuda protiv Miroslava Miškovića i vode se postupci. Protiv svih onih koji su opljačkali. Mogu da se vode 10 godina. Mislim, i na kraju da se vode oslobođeni. Neće se voditi 10 godina. Pa vode se postupci po 10 godina. Ne vode se postupci. Evo, protiv Bogoljub Karića se vodio 10 godina, pa je zastareo jedan. Ima još jedan. Čekajte, a Bogoljub Karić je šta? Ja vam samo kažem da je u Srbiji moguće da se postupci vode po 10 godina. A u Srbiji je sve moguće. A ja vam kažem, u Srbiji je moguće i da se vodi borba protiv kriminala i korupcije. U Srbiji je moguće i da imate rast bruto društvenog proizvoda. U Srbiji je moguće da imate u jednoj godini 2 milijarde direktnih stranih investicija. U Srbiji je moguće da imate smanjenu stopu nezaposlenosti za više od 10%. To je sve u Srbiji moguće. I neko hoće sve to da zaustavi i da vrati točak istorije unazad. Ali nemamo ni jednu pravosnažnu presudu, imamo samo jednu presudu protiv Miškovića. Ne, samo sam vas pitao. A sad vi meni branite da ja branim politiku koja je Srbiju dovela u posao. Ne, naproti, pa vi ste šef poslaničke grupe. Vaš posao je da branite tu politiku. Pa tako je, ja imam pravo to da radim. Slažem se potpuno sa vama. Ja imam pravo to da radim. Ali bih volio da malo više odgovarate na moje pitanje. Pa ja odgovaram na vaše pitanje. Ali ajte da vas pitam još nešto ovako direktno. Postoje nekada, ja razumijem šta je žar političke borbe, ali i da političari nekada kažu neke stvari za koje veruju, znaju da nisu istinite. Nekad veruju da jesu, a nisu. Jel mislite da ponekada u parlamentu ili u vašim javnim nastupima kad izgovarate nešto što očigledno nije istinito, to možda dodatno iritira ljude i stvara jednu vrstu otpora ili nesimpatije prema vama lično? Pa to je moguće. Toga... To je moguće. Ja spadam u red onih ljudi koji su imali hrabrosti, koji imaju hrabrosti da priznaju da su u nekom trenutku svog političkog delovanja grešili. Ja sam za Aleksandra Vučića 2009. ili 2010. godine rekao da je kurir između Joce Amsterdama i Caneta Žabca. I da su oni Nikolić najveći nacionalni izdajnici. Tako je. I sve sam to rekao i napravio sam katastrofalnu političku grešku zato što sam govorio stvari za koje sam znao da nisu istinite, ali sam prosto mislio da je moja moralna obaveza da to kažem... Da ne govorite istinu. Iz političkih razloga. Ne, da je moja moralna obaveza da to kažem zbog čoveka koji se u tom trenutku nalazi u Haškom tribunalu. Iz ove perspektive, ja sam, da izvinem vaši gledalci, ispao magarac i ispao sam najveća politička budala. Da mi je ova pamet, to nikad ne bi uradio. I ne za Aleksandra Vučića i Tomislava Nikolića. To ne bi rekao ni za koga, a da nemam dokaze. Dakle, ja sam spreman da priznam svoju grešku. Hrabro je to priznati, u redu. Ajte, dozvolite da vas pitam sad, hrabro je to priznati, ali jel sad dolazimo do toga da je u politici dozvoljeno lagati? Svesno i namjerno, u ime nekih viših ciljeva, ideala, interesa partije itd. A politički život je uvek više ili manje bujan. Jer nije to jedina informacija u kojoj ste govorili, a da nije tačno, gospodin Martinović. Ali ima neka informacija koja je tačna? Ima, ali ja vas pitam... Sigurno puno stvari koje ste saopštili je tačno, ali... Je li tačno ovo za Sašu Radulovića? Je li tačno ovo za BIP? Ne, ja vam kao pravnik do kraja života neću poverovati da je neko kriminalac na reč, dok to sud ne dokazuje, dok ne vidim lično da je napravio neko kriminalac.